Milovan Danojlić, Šljiva. Šljivik, šljivarija, šljivarica, šljivarstvo. Šljivarski, šljivast, šljivasto plav. Šljivić, šljivica, šljivovica. Šljivka, šljivov, pošljiviti. Koliko novih reči od jedne osnovne, šljiva. A koje reči ovoj voćki i njenim plodovima podario pesnik Milovan Danojlić, saznaćeš u stihovima koji su pred tobom. Literarni kutak. Kako zamišljaš selo u kome raste šljiva iz ove pesme? Pokušaj da zamisliš i šljivu. Da li je mlađe ili starije drvo? Šljiva se, kaže pesnik, budi krajem aprila. Zašto svojim prebelim krilima prvo proba da poleti, a onda zaspi? Od cveta do ploda smenila su se dva godišnja doba. Koja? Kakva je šljiva dok se sprema da prespava jesen i zimu? Koliko stihova ima svaka strofa? Zašto su stihovi nejednakog rasporeda i dužine? Šta je pesnik time postigao? Milovan Danojlić, pesnik i pripovedač, rođen u Ivanovcima kod Ljiga, najpoznatija dela Kako spavaju tramvaji, Furunica Jogunica, Čudnovat dan, Konji ptice, Rodna godina, Onde potok, onde cvet i druga. Kutak za radoznale. U Kini postoji verovanje da se besmrtni cvetovima šljive, jer je njen cvet znak besmrtnosti. U Japanu šljivu smatraju biljkom koja donosi sreću. Šljivin cvet označavao je pobedu proleća nad zimom, ali i pobedu vrline i hrabrosti nad teškoćama. Možda i zbog toga šljivino drvo bilo znamen samuraja, ratnika koji su proneli slavu ove ostrvske zemlje. Ipak, u izvesnim prilikama za Japance šljiva je i znamenje gluposti, mada ne zna se zbog čega. Stara, dobra i pouzdana voćka zaslužila je važno mesto i u narodnim verovanjima i običajima. Tako je u našim mnogim krajevima ostalo nepisano pravilo da kad se bira mesto za gradnju kuće, bira se ono gde šljiva najbolje raste. Ako može ona, mogu i ljudi. Suva, nezaobilazna je i za božićne i uskršnje praznike. U nekim krajevima naše zemlje za mladu šljivu privezuju devojke kosu što im opadne, da bi im kosa bolje rasla. Provežbajmo. Kom književnom rodu pripada šljiva Milovana Danojlića? Pripada lirici. Među navedenim stilskim figurama izdvoje one koje prepoznaješ u stihovima. Tako prespava jesen i zimu, tiha, zagledana u daljinu. Epitet, poređenje, personifikacija, gradacija. Epitet i personifikacija.